Kako? Jutro su izašle u 6, sad je 2. Ajde! Di ste? Imate li vi kuću? Pa 2 sata, imate li vi doma? Ha? Imate li vi kuću? 2 sata je Picasso, di ste bili? Još se ljutiš, ajde u kuću, amo. Amo. Di ste bile? Izašle ste jutros. Picasso, izašli ste u 7. U 7, Astra, sad je 2. Di si bila? Jel te sramota? Te sramota? Te sramota? Živote. Živote moj. Vidi. Malo. Čistimo kuću. Farbamo kosu. Šta je, di si bio? Magare jedno veliko, magarac si. 2 sata je. Ja toliko, moja mater mene nije toliko puštala vani dok se nisam udala. Ma nisam ni onda su me zatvorili u kavi, nisam izlazila. 20 godina. A vidi, ajde jest, ajde. Vidi, hajde ručak, dođi. Tako, hajde. Amo, hajde. Nemoj ti meni nego ajde, dođi. Hajde. Nisam imala izlaza do toliko koliko vi imate. Amo, hajde, raspuštena banda. Ajde.